ne znam više ni šta sam... Slobodno, komentariši celokupno šta misliš, jer ovako, oni su tema opšteno. Ajde ovo najsvežije da iskomentarišem što se sada dešava. Ajde ljudi, malo se smirite. Ja nisam rekao da Dalila ne igra malo pre reality, ali samo njegovo, prokomentarišao sam njegovu sumnju da si sa nekim u koga sumnjaš da igra sa tobom reality. Tako i ono isto za njega misli. Ja, moje lično mišljenje je da su oboje imali trenutke kada su imali te momente realitija. Da li to bilo u nekoj svađi pa kad stigne neko pitanje pozitivno za njih pa oni iskoriste tu situaciju ili ne znam nija šta. Moje mišljenje je da jednostavno nije mi jasno da je dan pre nego što je car ostavio Dalilu, Dalila ostavila njega. Gde mi izgleda to kao takmičenje ko će koga tu da ostavi, razumeš? Ko će tu biti ostavljen? Stefane, moram samo da te ispravim, to nije bilo ostavljanje. Kao, e, ostavila sam te i otišla sam, razumiješ, kao što je on meni rekao. Pa si raskinula s njim? Ja sam rekla da ne želim više da budem sa njim. Ja nju ostavio išla za njom napolje. I on meni rekao, stvarno ne želiš, ja sam rekla ne želim. Ja te, kaže, pitam još jednom, jel stvarno ne želiš? Gdje sam ja onako zastala i rekla, dobro, nije tako, razumiješ? I tako je završio. Aha, zato što ste ovdje vi nama predstavili. Zato kažem, koliko ovo zvučalo čudno, gledaoci su bolje upućeni u njihov odnos nego mi ovdje što živimo sa njim. Pa naravno. Mislim da je to svima jasno, da mi komentarišemo ono što vi pričate ovdje i što vi nama predstavite za crnim stolom. Vi što pričate sa strane, to samo vi znate. Filip je ovdje rekao da si ti njega ostavila dan pre nego što je on tebe ostavio. I onda je čudno da ti njemu zameraš uopšte što je on tebe ostavio. Isto tako je čudno što on tebi zamera što si ti njega ostavila. A opet ste jedno drugo ostavili. Kapiraš što ću kažem? Ja samo poredio. Ali nije moje bilo ostavljanje da sam uzela otišla iz kreveta, ne znam nija šta, nego sam uzela. Ja sam poredio reakcije Stefane. Njena reakcija kad ostavlja mene, daj, ajde, daj ovo ono razgovor, a ja kad njoj kažem u ljutnji, završili smo, ona izlazi napolje, ide. I ja još idem za njom koji sam ostavio nju i pričam, ona ništa ne izusti. Ništa. I ja se vratim u kuću, ona drugi dan na žurku, sredi se, one zavije se, obuče i pleše na bini ko luda. I od tog plesa, ko je di gledao, di zašto njeni prijatelji naprave ili neko ovdje, ni to mi nije isto jasno sa tvoje strane da ti eto čas joj zabiraš da plače pa onda joj tražiš da plače pa zašto si ovakva, zašto si onakva. Ajde, nemoj, sa majkom. Kako nisi pokazao jednoj devojci ovdje, evo, za kojima god si bio, evo sad Dalila s njom si najduže, tvoju neku nežniju stranu, pa svi su ovdje paro imali svađe, ali ima trenutke, postoje trenuci kada pokažeš neku nežniju stranu. Pa da bude to malo lepše. Ja sam pokazao i tekako nježnu stranu u naj... Svaka žena to voli. Pa Milane nikad nije otišao kod tog drveta da se potrudi. Ja sam mu to prva rekla. Zašto nikad nisi otišao kod drveta da se potrudiš, da mi iznenadiš sa nečim? Kaže on, jesam gondola. Ne, gondola je bila onda kada je drvo pozvalo sve muškarce i šta je još bilo pored gondole? Dan zaljubljenih, 8. mart, šta je bilo? Dan zaljubljenih, drvo je pozvalo i 8. mart je drvo pozvalo. Samo inicijativno, nisi ništa otišao osim što je bilo za radio gdje si zatražio da vodiš radio. Istina da su drugi muškarci tražili mrtve kokoške. Dobro, da. Da, mogla je dobiti mrtvu kokošku. Dobro, da. To je već do ideja. Smatram isto tako... Što pravi ovo jedno? Kurecovi ovi koji su sranje. Šta sam sad teo da kažem? Karić je. Totalno sam se dekoncentrisao. Zašto rade ovo jedno drugo kad ne mogu jedno bez drugog? Ja ne smatram tako da oni ne mogu jedno bez drugog. Mislim da ove stvari koje su ovdje prelazili, ovo je posljednji pretres pa ću tako i negdje iskomentarisati, da njih dvoje su ulazili, su se mirili isključivo zbog neke te podrške, kad im stigne nešto, oni se pomire da nisu oprostili iskreno jedno drugom ono što su, preko čega su prelazili, jer ti kada nekome oprostiš baš nešto, sam nećeš radi mu... podrške, Stefane, miriš što mi podrška pošalje nećeš nešto. Mu to nabijeti opet na nos. Evo, ja ću napustiti, Milane, mislim, ja idem na bazen. Ne mogu, ne mogu. Ne mogu, gdje se mi se... Ne zbog njega, nego kompletno, zato što se uopće o meni priča zadnja tri dana i ovoliko, ne mogu više izdržati, raspuknut će mi se mozak. Evo, vjeruj mi, razletit će mi se mozak u 1000 komada. Što? Ne mogu više istrpiti, Milane, samu emisiju, koncept emisije, da sjedim, da slušam... Ti možeš ali da ti pričaš samo tako? U mom odnosu. Ne. Odgovori svako. Ne, ja pokušavam maksimalno da ljudima predočim neke stvari zbog čega sam ja pucao. Niko me ne razumije, niko me ne svača. To sam vidio u pitanjima gledalca, u pitanjima starih zadrugara, to vidim po komentarima, zadrugara to vidim po njoj, po njenim reakcijama.
ja nemam više šta da kažem. Ja ću otići na bazen, vi zaključite ono što trebate da zaključite i neka tako bude. Samo da se vratim, Milane, jako je čudno da kad jedno izlazi... Da znate da si snosite posljedice kad napišete emisiju. Neka snosim više posljedice. Ja sam snosim više posljedice. Kad jedan, nevjerojatno, da se vratim samo, to sam teo da kažem. Kada jedan izlaže od njih pozitivno i nekako kao opušteno, ovaj drugi uvek mora da bude taj koji će da bocka, da pecka i da ne znam nija šta. Kao danas što smo imali prilike da car ovdje dalje iskreno, iskren bio ili ne, pričao na nekim najnormalnijim tonom, na najnormalniji način, Dalila je sad ta koja je ustala ovdje i počela da pecka. Tako isto. I kad ona, normalna, pa odmah si kako on ovo, kako on ono, ne znam nija šta. Ti ako ne želiš da budeš sa nekim, nećeš ga kompleksirati. Sa čim ga kompleksiram? S time da je cava, da je kukavica, da je otišao od tebe, ne znam nija kako. Ni, za ne mene šta. Jeste to nije kompleks. Ej, izvini, ali imam ja pravo da kažem svoje mišljenje. Ja sam ovdje čutala milion puta zbog njega. Da ne bih iznosila svoja mišljenja. Kako ja kad sebe... se plašiš? Ne, ja sam... Isto osoba koja se plaši nekoga neće izazivati nekog na nešto. Isto tako, ona skače ovdje, ako se plašim ja od neke osobe, pa neću skakati ovdje po glavi da me udari ili ne znam nija šta. Ona sad traži obezbeđenje, traži ne znam nija šta, zaštitu, policijsku pratnju, ne znam nija. Kapiraš? Za šta? Pa za njega. Ali u bazenu, hladi se, doći ću. Jo, Stefane, ti očigledno, ti se nekad napraviš kao da si pao s Marsa, majke mi moje. Nekad pričaš tako normalno, a nekad kao da te neko baci iz padobrana. E, mene zabole kurac da ja pričam ono što vama odgovara. Nešto tebi, nama odgovara. I tebi, caru, pa ovdje, tamo, kapiraš, pa provuče Miću zato što ti Mića rekao da se ne pomiriš s njim. Pa je on na Miću, na Miću Kivan, a Đedovića ti... gotivi zato što je, ne znam ja. Mene zabole kurac da ja pričam kako ma, vama odgovara. Moje mišljenje je da, ste igrali reality. Zato što mi uskačeš i pričaš mi neke gluposti. Uskačem ti, kažem moje ti zašto je otišao. Da su igrali reality, da jednostavno mi je odgovaralo, bili su opsednuti da budu u temi, da budu tu glavni, da budu ne znam nija šta. Nikad tu nije bila ljubav od trenutka kada se ona vratila da Lili i on Maji. Od tada nema te ljubavi, ne mogu da pređu preko neke stvari. Kada nekog voliš, ne možeš da se vratiš nekome ko na tvoje oči kara druge ribe ovde. I to je to. Sve je ovde... samo opsednutost pitanjima gledalaca, novinara ili ne znam nija šta. Tako da, to je moje mišljenje, ne može niko da mi to opovrgne. Da li se vama svidjelo ili ne, mene ne interesuje. Okej, okay, dobro. To je moje mišljenje, jednostavno... Ja da mogu da biram i da vratim vrijeme, ja ništa od ovoga ne bih uradila. Znaš? Ne, uradila bi. Ne bih da, uradila. Da, uradila, zašto ne bi? Ne bih uradila. Uradila bi jer si imala takav osjećaj... Ne bih uradila, ne bih prelazila preko tih stvari sad kad mi je razum uključen. To da, ne ali si prelazila upravo kada stignu parfemi od CD-vite i ovo to. I ono, a nije. E to ga je pogodilo što si rekao za poklone, jer nije istina da smo istina se mirili živo. Kada stignu poklone. Istina živo. To je laž, Stefan. Istina živo. Pokloni su stizali... Da se pomirili, raskinuli bi. Pokloni su stizali na svaki rođendan, na svako slavlje. Ovdje pokloni nisu ulazili kad smo mi samo u svađi, nego i kad su tuđi rođendani i tuđe slave. To znaju svi ovdje za drugari, da je CD-vita uvijek slala. I drugim za drugarima, a i nama. Da li bili zajedno ili ne bili zajedno, to je stizalo. Tako idemo da na reklame, nastavit ćemo pretres. Zbog toga je izašao što si rekao da smo se mirili zbog poklona, da, što nije istina. Što je neko, zbog čega se neko mirio zbog poklona. To je moje mišljenje, jebote. Zabole me kurac. E, šta si dobio ti za ručak?